A ako me tako doživljava publika, onda je to to. Ne, i zato što ja stvarno jesam, sad kad nekom kažeš, ja kažem nekom ja sam baš romantičan i kao daj, kao čelična lady, ne znam, ja baš sam daleko od toga. Baš sam onako meka, onako, ne znam kako bi rekla, preromantična. Pamet kad se pomeri. Dobro, definitivno jeste kao u moru, ali takođe i pesma, recimo, Čuvam te, Bivši dragi, meni je omiljena. I tako, ima nekih pesama koje su žene posebno zavolele. Ja ne znam zašto je tako i zašto sam još čula. Čula sam sad kako govore u takmičarima na nekim takmičenjima koja idu po televizijama, kao nemojte da, zašto pevate Aleksandrine pesme, vi ne možete, zašto birate to, kao, pa naravno će da biraju, zašto da ne biraju. Meni je super kada biraju moje pesme i na kraju niko ne treba da zvuči kao ja. Ja zvučim kao ja, a Milena zvuči kao Milena, Sanja kao Sanja. Mislim, shvataš, nije ni poenta da zvuča kao ja. Znaš kako, ja sam na ovaj put ponosna. Stvarno mislim da je dobar, pravi put i on nije lak, podrazumeva mnogo odricanja, podrazumeva mnogo odbijanja nekih šansi koje ti, recimo, mogu instant dati neki dobar rezultat ili ti instant pružiti još veću popularnost ili ne znam nija šta. Međutim, smatram da bih time odustala od sebe i ako bi birala neki drugi put, kako ti kažem, ne bi to bila ja. Ja ovako, ja sam ovako malo žena koja voli da isteruje svoje i onda, znaš, normalno je da ono kao, kud svi idu tu, aha, okej, neću ja tamo. Znaš, više je to kao neki manir, šta ja znam. A naravno, velikom većinom to što je kod nas pop muzike veoma malo. I ja se osjećam negde, možda ja to nisam, ali ja tako sebe osjećam i doživljavam kao odgovornu. Odgovorna sam za to da pop muzika živi. Kao i neke moje kolege, nas nema mnogo, koji pevamo straight pop, ono. Znači, baš se smatram odgovornom za to da pop muzika, dobra pop muzika živi. Čuvam te, ne dam nikom da te dira, na dlanu si moja tajna, urezana. A, da, pa, znaš kako, kad imaš te društvene mreže koje su sad postale onako opšte potrebne, pišu ljudi komentare, ne pročitam ja sve, ali čitam dosta i dobijam čak i pisma, verovala ili ne, u kojima ljudi pišu zahvalnice razne, kako su prošli kroz neke periode teške života, zahvaljujući mojim pesmama. I to je nešto što čoveka ispunjava. Ispunjava me to kao čoveka, jer znaš da si uspeo negde da dotakneš srce nečije i da ga malo isceliš. Mislim, ne isceljujem ja, isceljuje Bog, ali opet mi je drago da imam tu mogućnost i da se toliko žena pronalazi, a sve više i muškaraca u ovim tekstovima koji govore o patnji, o ljubavi. Mislim, nisu to izmišljene stvari, mi to svi prolazimo. Ja sam to prošla kroz život, baš. Tako da s pravom mogu o tome, nasmeja se čovek pozadini, s pravom mogu da, Saško ne, nasmeja se, ali s pravom mogu da pevam o tome, jer sam sve to prošla. I onda, pošto ne postoji čovek koji ne pati, možda imaju neki takvi srećnika, ja ne znam da postoje, ali eto, logično je da se ljudi pronađu. Iznajmila sam mali stan, blizu gde živeli smo nekad. Ako se ikad pojaviš, još te na istom mestu čekam. Zašto mislim, sad kad ovako razmišljam, a imam i sa decom u školi, recimo, pošto imam školu pevanja, evo već punih 20 godina, pa pričamo o tome kako doneti pesmu. Naravno, umetnik ne mora doživeti pesmu da bi je dobro doneo. Znači, on uopšte ne mora da bude u toj materiji. Ne mora. Ali, moje mišljenje, to kažu mnogi, ali moje mišljenje je da ta mala razlika koju ljudi prepoznaju kao dotaklo mi je dušu
ili kao mnogo je lepa pesma je u stvari ta što si ti to proživeo, a taj neko drugi nije. I mislim da je mnogo važno pevati kroz slike, zamišljati slike dok pevaš, jer slike iz tvog života te htela ti ili ne htela povuku da iz tog grla izađe nešto što nije samo ton, nije samo zvuk, nego ima tu i patnje i svega i prisjećanja na ono što je bilo. Eto, možda to. Pevanje apsolutno može da se nauči i 98% svetske populacije može da nauči pevanje. Dakle, samo 2% je gluvo potpuno, mislim, nema, znači antisluhisti. Inače, svi ostali imaju u manjoj ili višoj meri sluh. Da li može da se nauči? Može, ali mislim da je opet ta neka mala razlika između odličnog navežbanog pevača i onog koji je nešto više malo od toga, ipak Božji dar i negde sposobnost čoveka da se ubaci prosto u interpretaciju kroz svoj život. Opet ću to ponoviti. Mislim da je to suštinsko. Ljubavi jedina, za srce usne me tvoje grizu, već si me ubio, a nisi prišao ni blizu. Znaš šta, nije to samo u muzici slučaj, to veoma često srećemo i u sportu, nažalost. Pa onda deca postaju to nešto što roditelji žele, a ne što oni žele, ali nekada i vrlo često u stvari uopšte nije loše usmeriti svoju decu ka nečemu što smatrate dobrim ili boljim, da kažem, nečem što će imati bolju prolaznost u životu za njega samog, ali vi kad dete nešto ne voli, vi to vidite. Ono to odrađuje nekako preko volje, nije zainteresovano baš na času, ponavlja 100 puta manje od onog koji to želi. Mislim, ponavlja frazu, ja pričam sad o pevanju. Kažem ponovi, on će ponoviti i stati. Ponovi opet, on će opet ponoviti i stati. A neko ko to želi, ja kažem ponovi, on sam ponavlja 500 puta, ja kažem dobro, dosta. Znaš, shvataš, vidi se odmah da li neko želi ili ne, a vidi se naravno i kroz razgovor sa roditeljima. Savetujem, ne mogu nikog savjetovati jer nisam pametnija od drugih ljudi. Ja mogu pričati iz nekog svog iskustva, pedagoškog, koje već traje 20 godina, a iz iskustva i sa svojim detetom. Prosto decu treba pustiti da nađu svoj put i da budu ono što oni žele da budu, sve dok je to časno i pošteno. Dakle, deca nisu produžetak nas, nisu ono kao moje dete nije moja mala ja. Niti ja želim da ona to bude. Želim da ima svoj put, svoj život, svoje izbore. A naravno svakako ću da je usmerim ka nečemu što je lepo, kao što je usmeravam ka muzici, iako ne želim da se time bavi, nego želim da to prosto posjeduje kao neki zanat, jer poznajem mnogo lekara, svojih prijatelja, imam i lekara i sudija i pravnika i iz raznih branši koji se bave muzikom onako iz hobija, a veoma dobro, na jednom visokom nivou. Tako da to njima pruža radost i neko olakšanje od onog njihovog teškog i odgovornog posla koji imaju svakodnevno, pa u tom smislu je i lepo da i to znaju. Nedostaje mi tvoje bliskosti, moje lice gubi boju kao sol u moru, bez tvoje nežnosti, bez tvoje nežnosti. Prošli put kad sam bila u Filharmoniji bilo je prelepo. To uvek kažem jer toliko su ljudi bili raspoloženi, bilo je raznih generacija od 7 do 77. Tako su učestvovali, pevali, znali pesme. Baš je onako bila predivna atmosfera. Ove godine imamo novu set listu, imamo nove pesme koje smo ubacili po želji nekih naših, po želji publike. Prosto neke sam izbacila i kao zašto izbacuješ to. Ali nemoguće je otpevati, to bi trajalo predugo kad bi pevali sve pesme. Napravili smo neke interesantne medlije, bit će dobra svirka, dobri muzičari i to je sve što ja uvek nudim, a sve ostalo što se usput desi je kao neki bonus. Veoma je nezahvalno bilo šta govoriti ili bilo koga savjetovati. Ja mislim da
žena uvek treba da drži do sebe, da ima vrlo jasan svoj cilj i da ka tom cilju ide dostojanstveno, da vrlo promišljeno i oprezno, da ne prihvata sve što joj se nudi i što joj deluje lakše i brže, nego da bude dosledna sebi, onome što voli i želi i da prosto od toga ne odstupa. Taj put je uvek teži, ali je taj put, čini mi se, uvek pravi. Bez tvoje nežnosti, bez tvoje nežnosti. 27. februar, Filharmonija. I jedva čekam.